Meni, oče, jasno nije. Što pileće koka krije? Od hladnoće i od mačka djecu svoju krije kvačka, a Bog isto ko piliće nežno grli svako biće. Kad zaluta pile neko, ono tužno tad pijuće. Kad izgube ljudi veru, bez Boga se slično muče. Da li, oče, mogu ljude da nauče nešto gude? Kada prase okupano u blato skoči da se maže, ono tada kod želi celom svetu da pokaže. Da i čovjek ume tako kao prase da se blati, kad se kaje ispovedi pa se starom grehu vrati. Šta se uči od Slavuja i njegovog divnog bruja? Slavoj peva svakog jutra po 3 sata ne zamucne. Niti stane da predane i za doručak nešto kljucne. Aplauze ona traži i ne diže ljud štrajk, što niko ne plaća pesmu i ne daje njemu lajk. On je srećan što je živ, peva nebu, peva zori, jutrenije svoje služi milom Bogu koji sve stvori. Neka kaže glava bela, šta nas uče muva i pčela. Na đubreštu Velegrada pčela traži izuzetak. Sve proleti i na kraju usamljeni nađe cvetak. A muva je druga priča, nju nervira cvetni slad. Na livadi punoj cveća zna da nađe samo smrad. I čovjek ume kao muva u loše stvari nos da gura. U radosti da traži tugu i manu u svakom drugu i bolest u dobrom zdravlju i nešto krivo u pravoslavlju. A ume i kao pčela u najlošem veku, u najgorem čoveku da pronađe svetlost neku. Tebe molim, mudra glavo, ajde ovo ti razreši. Što me tata za nestašluk nekad krti, a nekad teši? Teši kad je tebi žao i kad vidi pokajanje, a kada se drsko braniš, tada uvodi ratno stanje. I Bog tako vaspitava, on je celom svetu tata, jedna mnogo sažaljeva, druge leči od inata. Kako znanje dobri deda o auto može da preda? Pre polaska kad se zgreje 5 minuta mnogo vrede. Posle motor fino radi kao mačak tiho pride. A kad krene nezagrejan jer se vozač nekud žuri, tad se gasi i poskakuje kao da se nešto duri. I čovek zna od same zore ko auto da trokira, pa se muči, teško radi i mnogo se nasekira. Zato treba dušu svoju svakog jutra da zagreva, molitvicu da pročita i dostojno da otpeva. I evanđelje jedna glava, onda nema šta da brine. Biće spreman da savlada sve uspone i krivine. Šta li može mudra glava da kaže za pticu ždrala? Kad stoji na jednoj nozi u plićaku ptica ždral, nju ne boli tad koleno, niti vežba za neki bal, nego brine za ždraliće, čuva svoja čeda mlada, a kamen drži da ispadne ako li je san saj. Tako se i duša čuva, ne sme pažnja da nam fali, čim zadremaš nek zazvoni budilnik u tvojoj glavi. Šta može od rakete da nauči jedno dete? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. I raketa kreće među zvezdama da se šeće. 10 znači gorda duša što nikoga neće da sluša.
Ona bruji, ona preti, ali ne može da poleti. Sve do nule dok nasiđe i skromnosti sasvim priđe. Onda tako tiha sveta k Bogu leti ko raketa. Što kukuruz stoji avo, čas pognuto, a čas pravo. Pravo stoji kad je prazan, šipuri se kao fazan. On je otmen, ima stav, ali je ipak praznoglav. A glas kom je puna glava proizvodi zrnca mana. I celom se nebu klanja zbog uspeha i imanja. Ta dva glasa ko dve čudi, ko vredni i lenji ljudi. Prvi radi, drugi drema, a berba se bolje sprema. Dragi oče, budi drug, reci šta nas uči krug. Zamisli našeg Hrista Boga kao centar nekog kruga, a ti stojiš na kružnici sa nekoliko tvoja druga. I svako krene iz svog pravca prema Hristu da se kreće, putevi se vaši sreću i drugarstvo biva veće. Ali pođite vi unazad, okrenite Hristu leđa, tad se puti razilaze i drugarstva budu bleđa. Krug nas uči da bi svet postao kutak stvarno divan, kad bi svaki čovjek bio prema Hristu nacentriran. Kaži meni, deko bistri, kada znanje ne koristi. Fizijatar ume da pokrene ljude sasvim ukučene, ali ako sam ne vežba, ne potrči, ne poskoči, šta će njemu da se desi? Ima da se skroz ukoči. Kada doktor pacijentu kaže imaš problem zbog kilaže, od pritiska biće šteta, jedini je lek dijeta. A sam se leka tog ne drži, nego ručak mastom prži. Čemu može da se nada? I njemu zdravlje da postrada. Hemičar ume, ako treba, da razloži sastav hleba, do najsitnijih minerala, ali šta mu vredi ovaj rad ako nikad hleb ne jede? Ubit će ga ljute glave. Za hrišćane isto važi, uzludim svi citati, tumačenja i dogmati i osmesi umiljati. Ako primjer Boga Hrista celom svetu ne zablista, znanje im je šalo čisto. Kaži meni, oče sveti, što visoko orao leti. Svaki orao tužno stenje kad osjeti zagađenje. Od planinskog čistog zraka vraća mu se snaga jaka. I nas ljude tako troše i zagađuju misli loše. Čem primeteš ovaj smog, budi spretan ekolog. Krila tvoja su vrline, čisti vazduh, misli fine. Pa s njima ko oro suri u visine Božje žuri. A šta mogu Božji rabe da nauče decu žabe? Žabac zna iz vode vruće da na vreme odskakuće. A kada je voda mlaka, tu se pređe žaba svaka. Pa se kupka i uživa, misli da po moru pliva, lona se da je topla Grčka i ne shvata da se krčka. I priprema kao hrana za nekog gladnog Italijana. I svi ljudi volje slabe nisu bolji od te žabe. Kad provode svoje dane zalepljeni za ekrane, pa ne vide da im glava od gluposti proključana. Zašto dobri oče munja iznenada uvijek silne? Ona želi da se svako malo trgne i zabrine. Što nas plaši i šta hoće da nam kaže kad zablista? Da će tako sličan biti i dolazak Boga Hrista. Zašto mora onda dođe tako strašno kao grom?
da u jedan tren okonča pobedu nad svakim zlom. Kako li ću ja da stanem tad pred njega i sve svete? To odrasli neka brinu, ti si spreman, ti si dete. Šta mogu sveti druže da nauče decu ruže? Mogu da ih dobro bocnu kad im ruke svoje poruže. Čas bockava, a čas krasna, što se ruža tako menja? Trn stradanja oslikava, cveće slika vaskrsenja.